Još jedna generacija studenata Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu dobila je diplome završenih akademskih ili magistarskih studija. Njima su diplome dodeljene na Svečanoj akademiji povodom 54-godišnjice od osnivanja ovog Kragujevačkog fakulteta. Većina njih studiranje smatra najboljim periodom u dosadašnjem životu i izuzetno cene znanja koje su stekli. Vreme koje sam provedeno na ovom fakultetu je proteklo veoma brzo. Neposredni kontakt koji je ostvaren između profesora i nas studenata je na vrlo zavidnom nivou i to je ono što krasi ekonomski fakultet i čini ga jednom od boljih ekonomskih fakulteta u Srbiji. Diplomu koju sam stekao, magistra ekonomskih nauka, pokušat ću da na pravi način iskoristim. Ekonomski fakultet sam odabrao prvenstveno zbog toga što sam završio srednju ekonomsku školu, pa sam smatrao da je izbor tog fakulteta pravi izbor i nisam se pokajao današnjeg dana. Taj period studentskog života je verovatno najlepši u mom životu, a i pored toga završio sam i master studije na ovom fakultetu, sada sam student doktorskih studija i zaposlen sam ovde, tako da mogu sve najlepše kažem o ovom fakultetu, znanje koje sam stekao do sada mi je uspešno koristilo u svom poslu. Kragujevački ekonomski fakultet se tokom prethodnih decenija izgradio kao značajna visokoškolska ustanova koja postiže dobre rezultate u obrazovnom i naučno-istraživačkom radu. Kako je rečeno na svečanosti, do sada je na ovom fakultetu diplomiralo 8.500 studenata, master radove odbranilo 130, magistarske teze 140, a doktorske disertacije 72. Ekonomski fakultet naravno da je značajan za privredu grada, za privredu Srbije i sve više i više je orijentisan ka privredi. Naši studenti stiču najnovije i teorijske i praktična znanja, ali mi se trudimo da organizujemo i edukacije iz oblasti knjigovodstva, organizovat ćemo iz oblasti marketinga, brendiranja, primene statistike u raznim ekonomskim analizama, obezbeđujemo studentsku praksu, naročito studentima master studija. Svečanoj akademiji prisustvovali su i brojni gosti, predstavnici ekonomskih fakulteta iz drugih gradova, Fakulteta Kragujevačkog univerziteta i lokalne samouprave. Ovom prilikom dodeljene su i nagrade najuspešnijim studentima Ekonomskog fakulteta.